Ovdje imam 2 kg breskvi i prvo ću ih oprati. Oprala sam breskve i sada ću izvaditi košticu. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve breskve. Očišćene breskve samleću u blenderu. Izblendirane breskve sipam u šerpu. Postupak ponovite dok ne sameljete svu količinu. Samlela sam breskve i zatim dodajem 2 litre vode u ovaj sok. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. I tokom kuvanja stvara se pena koju ćemo skidati. Evo, skinula sam penu i tokom kuvanja više se ne stvara i nakon 15 minuta kuvanja vreme je da dodamo sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete zasladiti sok. Ja ću zasladiti sa prirodnim zaslađivačem stevijom. Dodat ću 1 supenu kašiku. Promešat ću i kuvati još 5 minuta. Flaše sam sterilisala u rerni 30 minuta na 100 stepeni, a poklopce u proključaloj vodi. I sad ćemo sipati sok u flaše. I flašu odmah zatvaramo. I tako punimo sve redom. I evo ovako pripremljen sok ostavite postepeno da se ohladi i čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljen može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijetno!